Idealna. A po čemu to? Po svemu, striku. Po svemu. Kosa, oči, struk, noge, koljena, trepavice, zubi, jamice kad se osmijehne. Jamice, je li? Za njom, striku, na ulici zvižde, dobacuju, mjauču, laju. To su tvoji ideali. Blagoš, striku. Reče da je opišem. Idealna ženska je nešto potpuno drugo. Ja ti samo pričam kako izgleda. Kako izgleda idealna ženska, to ćeš da vidiš u 3:24. Idealna ženska radi. Nema kad za njega da je onazis. S posla u 3. U 3:10 u samoposlugu. U 3:24 navrata. O kome pričaš? O tvojoj aktuelnoj strini. O ovoj posljednjoj? Posljednja će dostane. Pokazala se boljom od one 4 prethodne.